Pa ne znam, ja cenim da je to preko roditelja ili preko starijih generacija. Znaš, mene vole i babe i dede i mame i tate i onda deca su uslušana. Negde to mislim, a i taj neki vedar duh. Ne voli niko da ga neko smara. Ja volim mladost zato što i ja se osjećam bolje onako. U nekom smislu dižu mi taj adrenalin, oni prvi, pogotovo folklor kad je u pitanju. Ja često radim i ta folklorna dešavanja, smotre folklora, ne znam, diljem Evrope pa i kod nas. I onda ta omladina razigrana kad uleti u prostor. Ne, ja mislim da, ja se ne bi baš složila sa Čanom, s obzirom da sam ovde na licu mesta, malo im je dosadio taj neki sound je nešto ono što se snima. Želi se dobre pesme i dobrih pevača kao što je Ćana i mnoge kolege. Možda da nije isfoliran. Tako je, mislim, narodnjaka, više narodnjaka da. I meni drago da se vraća narodna muzika, da moji slušaju sve. Heavy moj metal, ništa, apsolutno. Večeras je otišao na rođendan, ima, pošto je sada euforija 18. rođendana njegovih drugara, prijatelja. Inače, često ide gde proprati kolege, kogod da gostuje i gde gostuje, on to sve zna. Sve lokale u Beogradu gde ima muzika pozna. Pa pazi, ja recimo mislim da svako vreme donosi neki novi trend i da i nisam uopšte da oni što kritikuju. Znaš kako, mi svi na estradi smo onako negde rešeto, znaš, pa uvek ostane ono što treba da ostane i prođe ono što treba da prođe. Tako da nije moje niti da ja sad nešto osuđujem, niti da uvek se u svakom, ajde da kažem deceniji, pojave mladi ljudi koji nešto probaju novo i to je sasvim u redu. Ali ja lično volim kako peva Mala Breskvica, recimo od tih, jer sam je čula kako peva i narodnjake i oduševljen sam kao i Sanja Vučić, recimo. Ajde da kažem, njih bi izdvojila da nisu iz ove naše priče, a opet tako lepo pevaju i uvijek su tako nekako prijatne i ima tu još, naravno. Dobro pevaju mladi ljudi. I mnogo lepo pevaju. I treba da ima svega pomalo. Tačno. Stvar je samo opredelenje za šta će se neko da opredeli, gde vidi sebe i koji je najbrži put, znaš. Tako da, ja verujem da neko ko je talentovan, sigurno kad tad, pre ili posle, neko dođe pre, neko posle, ono da kažem, na neko svoje mesto koje je zaslužio. Nekada zajedno. Kako nismo priliku davno. Na Ugu kod Šavca. Da, nismo davno, ali bolje da ne znate, to je što ludilo. Pa to se vidi šta je tu loše. Eksere ne peva sigurno, dobro da je priznao. Ja sve, kad neko kaže istinu, šta god da god, meni to okej. Ja sam poznata po tome. Si svaka čast ako radi, pa naravno svi radimo za pare, ali dobro, on je jedini priznao. Kao si ljubav. Pa jeste ljubav i volimo muziku, ne bi bili tu gdje jesmo. Ali ne rade za eksere, ne radimo, ne radi ni on. Svaka čast je priznao, ja pozdravljam. To je njegova stvar. Pa, apsolutno, ali nekako me podsjeća jako na Džeja ta pesma, stilski. Stilski nekako svakog momenta, pogotovo u onim nekim segmentima, Ceca je to naravno u svom fazonu otpevala i jako lepo, ali nekako u tom momentu, tačno znam kako bi on otpevao, prosto me vuče pesma na njegov stil pevanja, apsolutno se uklapa u film i apsolutno je pesma onako, baš je onako, kako da kažem, tema je onako baš za Džeja i za sve ovo što se dešava. I njegov život je sam film, pa je stoga i ovaj film, sigurna sam da će biti izuzetno posebno. Pa vidi nešto, ja mislim da samo posebni ljudi u smislu posebnih životnih priča i događaja. Recimo, Džej je stvarno neko ko je bio ono na ulici pa je dosegao do zvezda i mislim da je to baš onako za filma što se kaže u narodu. Možda nisu svi, mogu biti ne znam koliko popularni. Ja sad nisam za onu varijantu da svako ko je popularan sad se snima film. Pogotovo za života, ne znam. Da li mislite da bi vaš film bio interesantan? Bez filmu vama? Pa pazi nešto, moja životna priča je isto vrlo specifična i imalo bi se šta reći. Sad, da li je za film, ja tu nisam neko ko to određuje. Ali svi mi koji nemamo onu ustaljenu, ušuškanu priču životnu, gde, ne znam, roditelji stoje iza, uvek guraju, pomažu, ne možeš da propadneš i da hoćeš i ne znam nije. Ali svi ljudi koji se onako osamostale i odu od kuće negde i odvaže se da nešto samostalno naprave, a pritom imaju neku dva života, pre i posle. Mislim da negde, sad opet zavisi od hiljadu faktora, naravno, ali nekako, ne znam, nisam da ono baš svi mi sad treba da snimamo, to nisam.